Mi smo u dosadašnjem radu i saradnji sa mnogobrojnim udruženjima ratnika i veterana Republike Srbije uspeli da kroz institucije obezbedimo deklarativan položaj priznanja i poštovanja te kategorije našeg društva. Ali nismo uspeli da kroz izmenu zakona obezbedimo njihov materijalni status i time prevedemo ih iz kategorije socijalnih slučajeva u kategoriju zaslužnih građana. Zato nam se i sada pridružuju mnogobrojna udruženja, a među njima i udruženje učesnika ratnih sukoba na prostorima bivše Jugoslavije, s kojima ćemo konačno obezbediti izmenu zakona koji će potvrditi ovu našu borbu i time obezbediti zasluženi status svih porodica poginulih ratnika, porodica i ratnika preživelih i invalida rata koji su oni to svojim doprinosom za obranu otadžbine zaslužili.